pa ovo je ipak bolnica. Ja sam jedva umolio upravnika da te primi, a ti se ponašaš nedolično. Ovo su moji posljednji dani i neću sebi ništa da branim. Šta ste mi doneli? Zašto ovako malo? Pa kako malo, tata, evo pečena guska, evo ovdje šargarepa, krompir, sir, ovči. Paproja, gibanice i palačinke s orasima. A gde su začini? Gde je beli luk? Evo, tata, tu je sa kiselim mlekom. A so? Pa to vam je najstrože zabranjeno. Onda je sve ovo džabe. Nosite. Tata, molim te, nemoj, pa to je najstrožije zabranjeno, tata, nemoj. Molim te, pusti me da na miru jedem i pijem. Živeli. Živevi. A dijeta, dedice? Samo još večeras. Istina, možda vam je ovo posljednje večer. Dobar dan, želim, prijatno. Dobar dan, dobar dan. Tata, pa ovo je ipak bolnica. Ja sam jedva umolio upravnika da te primi, a ti se ponašaš nedolično. Ovo su moji posljednji dani i neću sebi ništa da branim. Šta ste mi doneli? Zašto ovako malo? Pa kako malo, tata, evo pečena guska, evo ovdje šargarepa, krompir, sir, ovči. Paproja, gibanice i palačinke s orasima. A gde su začini? Gde je beli luk? Evo, tata, tu je sa kiselim mlekom. A so? Pa to vam je najstrože zabranjeno. Onda je sve ovo džabe. Nosite. Tata, molim te, nemoj, pa to je najstrožije zabranjeno, tata, nemoj. Molim te, pusti me da na miru jedem i pijem. Živeli. Živevi. A dijeta, dedice? Samo još večeras. Istina, možda vam je ovo posljednje večer. Dobar dan, želim, prijatno. Dobar dan, dobar dan.